Han ska vi i alla fall inte följa med. Nej. Hej, vino, grappa. Ja. God kameraman, eh? A šta ja znam, ja ne znam ni pametno. Ja sam se cijetila sad jer to pametno. Meni je sve kosti. Ja sam sada na ovom tešanju služila poče. To je možda ne Thank you.
Thank you.
Thank you.
znaš kak sam ti ja neki dan napravila, preključio. Fritaju, luk, jaja i špinat, posebno, ali to. Thank you.